1-2 akcija. Inače, Uzbekistan je poznat po proizvodnji voća i povrća, ali kaže da je to toliko jeftino, da je to strašno. Sad imamo neki stari grad, a ja volim ovako ove pijačice i to. Istina, moram kupim suvenire. Zato će na avionu biti ovo. O, Sirić. Da vidimo. A, kako je sunce, jako je 5 sati. Skoliko dinja? 1 evro. Manje evro, 80 dinara. Jer se dinja lubenica ne prodaje na kilu, već na komad. Znači ovdje merenja nema, sad ne znam kako ide. Ovo je ostalo. To je totalno drugačije, su ljudi, face su drugačije. Skroz. Hlebići ovi njihovi. Ovako nešto slično je bilo u Kirgistanu, ali ovdje su uglavnom ljudi kao stari Persijanci, znači nisu mongolskog porekla, mislim imaju mešavina svega i svačega. Volim da idem po ovim ciganijama, ovaj nemam, mislim, majke. Ovo treba sve vidjeti. Bi na svakoj pijaci, bar je to onako moje neko naručenje. Na svakoj pijaci vidite realan život svake države, svakog grada. Ali ovaj Uzbekistan je zaista srećan, zaista. Skoliko arjen? Kasuška, 5. 5. O, oćen dorak. 5 tih, to ti je 40 dinara. Šta je ovdje, ja ne znam. Ja ih sad dolaze ili odlaze. Ovo je neki buvljak što da sam ja uletao, jebati.